Ja sam pitao na koji način možemo najbolje da pomognemo i to u svim tim razgovorima koji su usledili, što se mene tiče, nije bilo nikakvih dilema od samog početka. Što se tiče ovog drugog ministarstva, bilo je pitanje da li će to biti saobraćaj ili energetika. Tako da nema tu nikakvih nekih sada misterija oko toga, hvala što mi pomažete, misterija oko toga da li, zašto ili da mandatar ima pravo da, isto kao što da budem i ovde precizan kad je reč o ministarstvu poljoprivrede, ukoliko eventualno ne može da se razjasni ova situacija oko ugovora, mandatar će odrediti novog drugog kandidata za ministra poljoprivrede. Hoćemo biti DPS-a? Ne, ne insistiram. Mi ovde nismo razgovarali sada o stranačkim stvarima. Ovde je reč o kvalitetu čoveka koji je predložen, koji se pokazao ne samo kao, da tako kažem, akademski radnik u oblasti poljoprivrede, nego jedan uspešan, dugi niz decenija direktor jednog preduzeća koje se pre svega bavi industrijom.